mreža u stvari nije paukova, pa izaziva čuđenje i nemir domaćina. Poslednji dani decembra Živku i Gordani postavili su zagonetku čijeg rešenja nema ni na vidiku. Crni i beli mašinski konac prepleo je 46 stabala šljiva i to tako da kogod u voćnje krene, teško da iz njega može da izađe. Pa dalje je moguće da fanatik neki ovoliko isplete mrežu i to sa čvrstim koncom koji ne može lako da otkineš rukama. Mene je tu udarilo, neće vuče me na predali, neće da se otkine. Ja garantujem da ovo noću ovako ne može da uplete ovu mrežu. I ovoliki prostor da savlada, na primjer, da ne otkine konac nigde. Niti su obavijene ili vezane za stabla i grane, i to bez kidanja i čvorova. Mnogima je baš to, kao i na više mesta preko grana prebačen konac i najsumnjivije, pa pretpostavke o dečjoj igri lako odbacuju. To ni u ludilu ne može da me neko ubedi da postoji, da su deca. Ili neki vanzemaljci, ili neko jako, jako stručno lice to uradilo. Verujemo da je neko i ovde možda video. Ali ne smije čovjek, neće se petlja da ga neko vodi po milicije ovamo namo da ispituje da li je neko njegov i to. Sad ljudi svi ćute. Ilići su na običnoj mreži obavestili i policiju, koja za sada nema odgovor ko je, a još manje zašto ovo učinio. Uplašeni nisu, ali uznemireni jesu i mrežu nameravaju da skinu sami. Stavit će rukavice, neki stari noži, pokupit će, šta da rade. Nisam načisto. Ja koji imam 70 godina, ovo nisam doživao ovako da negde čovjek se žali da mu ovako nešto urade. Selo ko selo, svašta priča i čudom se čudi. Ali ko je, kada i kako mrežu ispleo, još uvek nikome nije jasno. Za televiziju Pink, Marijana Stevanović.